svako ko me pitao danas za cigaru, dala sam mu cigaru. Iako imam samo 4 kutije za 7 dana. Bolje staviti iza. Šta ti ukrao cigaru? Nije bolje staviti, no, brate, nema, ne, nedopustivo je da ti dođe krevet, da ti otvori, da ti kradi ispod kreveta. Da, ali tu dođe odmah. Gdje to ima? A bolje to je isto kući, brate, da ti dođe da, neko da ti otvori krevet, da ti ukrade. To je nenormalno, to nisu normalne stvari. I šta da radiš kad pusti klip? Da ovo poludi, da izlomi, da izađe odavde zbog cigara? Prvo mi ukrade ovo ono, ne dira jebote, živo, pusti tuđe stvari, ja da crknem ođe ne bi ukrao nekome. Ne bi ni ja. Pa normalno, da mislim, to da, normalan ja čovjek ne bi nikad uradio. Ja bi tražio od ljudi s kojima sam dobro, normalno. Ali ne bi. Dajem ti, dam ti sve i jebem to ja uvek. Jebem u mater, brate, jebem u mater, mu jebem. Izazivate tu, razumiješ, da nam praviš budalaštinu zbog cigara i kečapa, to je samo princip, razumiješ? Čećeš krast nekome, brate. To mi nenormalno sad djeluje, kapiraš, nemoj da radiš to, ljudi. Pa, nema smisla, bo oni ne znaju, brate, da izluđit će me tako neko jebote tim stvarima. To su neke sitnice koje me mogu poremetiti. Prije meni sve nikad nije. Ima kušnaj na mene. Ja sam vidio, ima neseseru, ovako je mi par. Ovako sam prešao, nikad nije. Imao si u NSSR-u. Jesu, u NSSR-u. I išao sam prošao, niko nije gledao, mogu bi, ali nije bi nikad nema. Ja, zadnje što bi uradio je da ukradem. Ne bi meni, ja mislim, isto tako i ono... Normalno da ne bi, pa normalno, neće. Tad je ono... On ima napravi prebačaj, nekom bi, nekom ne bi, ja. Da, ne napravi ono... I sad imam, na primjer, gdje nam je salama? Posle toga ono glumatski direktor je sam skontao da on hoće... Nema ništa! Da on zna da ja nisam... Ni salame? Zna da sam lud. Razumeš je da nisam normalan, da sam ovako ja super smiren i sve, ali kad prebacim, ne do Bog nikom. Šta? Ha? Šta? Kažem da pregledate kod mene sve ovdje u radionici moje stvari. Kod tebe da gledam da ti meni nisi ukrao. Nije samo kečap, salama. I to je to, mi nemamo ništa, imamo hleb i jaja. I pritom još jedna jaja su ukradena. I krompir i luk nema. Ima jedna jaja su ukradena. Imala je 5 jaja, sad ima samo 4. Salama, cigare, sve. Mimi 4000 je trebala nama da vrati. I kečup, salama, i jaja jedna. Jebem ti živo da te dovede u situaciju, brate, da uzmeš, da polomiš sve živo, da izlomiš, druže. Da izlomiš sve živo i da polomiš ne... I jaja, sad vidim da... Ja, Mensur, ovako... Mensur je sad i miran kakav je. U svom ludilu, ja uzmem flašu vode. Hvala, Sandra. Ne znam, nema ni jaja, nema ni salama. 5 jaja smo imali, nema. Im 5 jaja, salama nema, ništa nema, kečup nema. Pa uzmi te cigare, šta radiš? Eno ti gde su ti? Nije, ne, nikako, ja sam pokušao sve. I da mu dam cigare i sve nešto. Onda ti je lače, vidi, ovde samo prođe, uzmi vodu. A ja iza je bolje stavio. Imaš smelost, jebote, da priđeš i da uzmiš. Salama, kurac, palac, razumiješ ti? Znaš da ja ne idem ništa osim te pileće salame. Ne kukam, boli me kurac, ali mi traži, samo je princip. Najbolje ovako dobi, kupit kod džedović. Razumiješ, brad? Zatvoriš i čao. Mislim, stigeš, zaključaš i čao. A brate, razumiješ me što ću ti kažem, Marko? Mene tu ne zanima, mene zanima samo što... Razumiješ, aj otkora me, boli me, a nemoj da mi diraš, dižeš krevet i uzimaš moju stvar ispod mog kreveta. Smislit ćemo, neću umrat glavno. Kapira, neću, normalno umrijeti, ima tu da se pojede, imamo krompira i luka i to. A brate, nemoj da si lopov te, bra. Jebem u masne u pipu. Ko je to tako, jebote, ljudi se ponašaju bolestom. Nek se najedi i nek se napuši ove nedelje. Je da mi je znat ko je samo. Pa koliko nema hrane. Samo da mi je znat ko je. On neko nije kupio. Jebao bi mu majku. A dobro su napravili to. Bolje bi mu majku i mu jebao. Igro. Da mi traži bilo ko. Dao bi mu, brate, dao bi mu, ne bi držao ljude gladne jebote. Ćao, brate. Dam ti zdravo jebote. Ja se nerviram. Se kidam od toga što sad nemam salamu. Došla sam u sobu i samo sam u sobu. Ali je uzela nekome da pijem.
je tamo bio Mića do mene večera, ja sam došla, ali sam gurao u Mića. To bi morali pustiti. Evo sada, sada je stvarno, da se krade stvarno, sada to neka pusti. Ja, brati, jebe, me, to nikad neće pustiti, to nikad ne pušta. Da. Ja sam to i kad sam snimam, sjećam se prvi put.